Više od 70% građana Srbije osjeća svetsku ekonomsku krizu u sopstvenom domaćinstvu. Većina građana smatra i da najgori deo krize tek predstoji, pokazuju rezultati istraživanja agencije Medium Gallup. Svakog dana, nešto posle 15 časova, Vesta Banković se sa posla vraća svojoj kući. Tu je čeka porodica, bolesni suprug i računi. Lekovi, struja, komunalije, televizija, telefon. Radi u privatnoj hemijskoj čistionici već 30 godina. Kaže da je zadovoljna platom jer ima onih koji zarađuju i manje od nje. Ali ni ta plata nije dovoljna za normalan život. Za život u kome ne treba da razmišlja da li će imati dovoljno do sledeće plate. Oni samo viču svetska kriza, ali nima kriza. Sa 150.000 plate, 200.000, 300.000, koliko već ima ko. Oni ne mogu ni da osete krizu. Jednostavno nek se... I onda pričaju u ime naroda. Jel' tako? Kog naroda? Pričaj ti običnog naroda, čistačica u školi ima 15.000 platu. Šta njoj ostane kad poplaća sve? Vesna sa svojom porodicom nije bila na moru već 8 godina. Kaže da je najlakše odreći se luksuza, letovanja, odeće i obuće. Ipak za neke stvari mora se imati lekovi i hrana. I to je sve što je neophodno za život. Kad ja moram da gledam koliko košta bluza koju bi kupila, cipelu mužu, farmerke ili bilo šta, loš, izuzetno loš. Ako život se svede samo na hranu, šta vam je to? Kada plati sve mesečne račune, Vesni Banković ostane u novčaniku oko 20.000 dinara. A tada treba dobro razmisliti šta mora da se kupi i gde može da se uštedi. Ovo je paradajz 59 dinara dano. Tranzicija, domaća ekonomska kriza, svetska ekonomska kriza utiču na sve manju kupovnu moć građana Srbije. Ipak i pored toga što većina živi loše, sećanja na 90. govore da uvek može gore. Preživljavanje, snalaženje i razmišljanje po sistemu od danas do sutra postali su stil života za 70% građana Srbije. Dejan Vučenović, Fox televizija.